Predsednik Srbije Aleksandar Vučić oglasio se na Instagramu povodom sastanka sa Miroslavom Lajčekom i drugim evropskim zvaničnicima. Tema je bila Kosovo i Metohija. Razgovor o budućnosti Srbije, a nikakvog priznavanja Kosova neće biti. Upravo razgovoran sa evropskim zvaničnicima, Miroslavom Lajčekom, Emanuelom Bonom i Jensenom Pletnerom. Uvijek sam spreman na kompromisna rješenja u skladu sa Ustavom Republike Srbije i rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nema predaje, živela Srbija, napisao Vučić na Telegramu. Sinoć sam upozorio predstavnike međunarodne zajednice i pregovarače i pitao s čim dolazite u Beograd, jer to nećemo više tolerisati. Rekli smo im da se međunarodne forme moraju poštovati. Zaključio je Vučić i najavio da će o tome biti reči i sutra, za kada je zakazana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost.